Kod mene raskrsnica između pedagogije i aktivnog muziciranja uopšte i ne postoji. Mislim da to treba da bude stopljeno i naravno bavim se pedagoškim radom, radim u školi, ali ne bih mogao da u ovom trenutku da zamislim svoj rad pedagoški bez aktivnog muziciranja. Tako da tu ne mogu da nađem ni neke sličnosti, ni razlike, ni naravno puno dodirnih tačaka, sve mi je vezano u celinu. Tako da to što radim trenutno, nova neka razotkrivanja, prenosim na đake. I nemam neki određeni pristup prema đacima, sve je individualno, znači od slučaja do slučaja. Trudim se da tu neku svoju energiju, svoje znanje i iskustvo prenesem i njima na što lakši način. 21. vek, znači gomila dobrih umetnika, svakog dana saznajem za neke ljude odlične, jako kvalitetne, za koje nisam ni čuo. Naravno, i gomila starih, dobrih gitarista, mislim starim, pod znacima navoda. Uzori, pa mislim sve što je dobro. Nisam se ni tu vezivao nikada za nešto konkretno. Niti mogu da slušam jednu istu stvar mnogo dugo. Tako da tragam i ja uvek za novom muzikom. Željan sam i sve brže slušam. Sve brže slušam i sve brže sviram. Gomila i novih kompozitora, dela. Ne može trenutno da se kaže baš šta je trend u svetu. Mnogo toga ima i sve su bolje kombinacije u kojima gitaristi nastupaju. Kvalitetnija muzika, mnogo novih kompozitora, mnogo zanimljive muzike. Svi su se vratili na tonalnost neku, pa je i to jedna dobra stvar. Evo, trendovi kod nas neki. Imamo ovaj Guitar Art Festival u Beogradu, koje je sad u aprilu i ovo je peta godina za redom. Je baš svetski festival, jak. Ove godine puno dobrih imena. John Williams, trenutno ime broj jedan u svetu, Aldi Meola. I sve više dolazi do stapanja klasične muzike sa nekim drugim stilovima. Tako da neki, recimo, rock muzičari, jazz muzičari teže ka klasici, klasičari teže ka džezu. Došlo je do mešanja stilova, do mešanja nacionalnih škola. Tako da je ovo sad sve svetska muzika. Na globalnom planu, znači, gledamo sve, a ne više po regionima, po kontinentima i tako. Sve je dostupno. Svi su tu za saradnju, tako da je, mislim, pravo vreme za sviranje. Sada. Pravo vreme. Thank you.
Pa ljudima koji se već bave gitarom ne bih savjetovao ništa. A ljudima, pa znaju oni to sami šta im valja činiti. A ljudima koji tek treba da počnu se bave, pa sada je potrebna pre svega dobra informisanost o svemu. Znači, trebao bi im jedan informator i malo vremena da vide o čemu se radi. I da shvate